Ove godine Srbija će imati rast BDP-a od 6,5%. To je nova prognoza Međunarodnog monetarnog fonda koja je u odnosu na julsku projekciju povećana za 0,5% poena. Fond predviđa da će inflacija u tekućoj godini iznositi u našoj zemlji 3%, nakon čega će se do godine spustiti na 2,7%. Narodna banka Srbije saopštila je juče da su na povećanje inflacije u prethodnom mesecu uticale cene neprerađene hrane i energenata, koji čine četvrtinu potrošačke korpe. I sad, svi kažu, kad čujete inflacija, svi se malo štrecnemo, je li treba da nas brine rast inflacije ili je to nešto što je normalno? Kako će se to odraziti na devizni kurs i da li će? I koji odgovor Srbija ima na krizu koja potresa celu planetu? U gostima ovoga jutra nam je profesor dr. Nebojša Savić, predsjednik Saveta guvernera Narodne banke Srbije i profesor Fefe. Dobro jutro, profesore, dobrodošli. Dobar dan. Pa dobro, da vam kažem, ali jeste i dan i jutro. Nekako, sad kad ne pada kiša, sve može. Sve može. Recite mi, od čega, šta je za vas, od svega ovog što sam ja rekla, najvažnija informacija? Pa trenutna informacija je rast cena, naravno, uvek, a u suštini ključ je rast i razvoj u kojim tempom će Srbija napredovati dalje i hvatati korak sa razvijenjima, smanjivati razliku u odnosu na druge zemlje, to je u stvari na dugi rok najvažnije. Da, i kada kažemo bruto društveni proizvod po glavi stanovnika, kada je reč o tom podatku, gde smo mi u odnosu na svet? Ajde, pošto da li je 0,5% više, nama to zvuči u tim malim ciframa uvek kao važna vest. Kao nema veze. Pa ne, zvuči nam kao dobra vest, ali prosto ajde da uporedite neke zemlje regiona ili čak i sveta sa nama. Ovako, Srbija će ove godine imati rast, sad je već izvesno 6,5%, verovatno i više. E sada, kad to stavljamo u globalne okvire, Međunarodni monetarni fond je juče izašao sa projekcijom da će ove godine globalni rast u svetu biti 5,9%. Što znači da smo iznad proseka. Iznad proseka svetskog. Najčešće smo bili ispod, to isto treba znati. Mnogo ispod. Da. Poprilično ispod. Da. Od godina do godina, da kažemo tako. Ali ono što je najvažnije, oporavak svetske privrede i Srbija. Svetska privreda danas ima nekoliko centara koji vuku rast, koji će vući taj prosek od 6%. To je pre svega Amerika i to je Azija. Evropa zaostaje. I kad posmatramo, kad bi hteli da vizualizujemo to, to znači da oporavak, pričalo se o onim slojima, bit će V oblik sa krizom, pa će da se, jel da, naglo oporavi, pa slovo L, pa slovo U, pa razne priče. Desilo se nešto sasvim drugačije. Šta se desilo? Slovo K. Slično vaše televizije. Naravno, kako to sad izgleda? Kako to sad izgleda? Neki će ići ubrzano napred, ono gornji deo slova K, a neki će stagnirati i opadati. Srbija je uspela da u četvrtom kvartalu prošle godine obnovi industrijsku proizvodnju, koja se nalazi na nivou pre nego što je bila pandemija, a u prvom kvartalu ove godine, znači januar, februar, mart ove godine, je uspela i GDP da podigne na nivo koji je bio pre krize. Kako? Dobrim merama koje smo imali. Dakle, šta je suština onoga što je Srbija uradila? Prvo, Srbija je imala od 2014. dakle 2015. 16. 17. tu fiskalnu konsolidaciju. Ono kad smo svi, da kažem, kukali smanjivanje plata u javnom sektoru, penzije. Kad smo se stisli, ali smo stvorili prostor koji je bio dragocen sada. Dakle, sa nekih 78% javnog duga koji smo imali, oboren je na 52%. 2019. I sada smo imali taj prostor od 52% do 60%, to je Maastrichtski kriterij. U vreme krize. U vreme krize. Mogli smo da koristimo taj buffer, taj prostor, da povećamo javne rashode koji su bili usmereni u zdravstvo i u neke druge stvari prošle godine, da održimo privrednu aktivnost i da prošle godine ostvarimo jako dobar rezultat. Jako je minus 1%, ali ne zaboravimo, svetska privreda je bila minus 3%. I više. Naše okruženje, mi smo prošli sa minus 1%. Što znači da smo
uspeli dosta dobro da zatvorimo celu priču vezanu za pandemiju, za krizu, pojačali zdravstveni sektor, što ima dugoročne efekte. Znači, to je pitanje zdravlja nacije, pitanje broja bolnica, kreveta u bolnicama, opreme i tako dalje. Dakle, to novo zaduživanje koje je nastalo, povećali smo to sa 52 na blizu 60% GDP-a, ali je to otišlo u dobre namene, nije otišlo u potrošnju. I imali smo uporedo razvoj infrastrukture u zemlji koji će u perspektivi dalje privlačenje stranih direktnih investicija dati puni efekt. U stvari, da li možemo, ajde sada, pošto za nekoga ko nije ekonomista, da li možemo ovako da razmišljamo? Dobro je da nemamo drastične mere i da ih nismo imali u prethodnom periodu, jer drastične mere jednako su smanjivanje rasta. Da, smanjivanje privredne aktivnosti. I to ne samo smanjivanje, ne usporavanje, to možda ode u minus. U minus, jel da? U minus da ode. Pa da li su zemlje koje su sprovodile te drastične mere u minus? Sad ulazimo u vodu. Pričamo o koroni, da. Pričamo o koroni i pričamo o nečemu o čemu se nikad nećemo složiti. Dakle, globalno, svet i Srbija su podeljeni između tri bloka. Između onih koji su verovali u vakcinu pa su vakcinisani, između oni koji još čekaju, to je... Znači, ako da vidiš je polovina, da će bude vakcinisanima. Da, tako je. Znači, ako je polovina vakcinisana, onda imamo još jedno 30% ovih i tamo imamo 10-15% onih antivaksera ili koliko je. I ta priča se nikad neće zatvoriti. Ali ono što možemo da kažemo racionalno, sledeći nauku. Ja kažem sledeći nauku, dakle ono što govore ozbiljni ljudi koji se bave epidemijom i svim ovim. Lockdown, dakle, zatvaranje je bilo nužno u onom trenutku. I pozvaću se sada na Hararija, 21 lekcija za 21. vek, verovatno najveći mislilac danas, koji je onda upozoravao na sve rizike koje postoje i na sebičnost u svetu koja je postojala. Kad se Italije nije pomoglo, kad su zaustavljani avioni sa pomoći koji je išla ka Italiji i znamo sve šta je bilo. Presretani. Tako je, presretani, pa otimano, pa šta je sve tu urađeno, to ide na račun naše civilizacije. A onda je godinu dana kasnije, sada, u martu rekao, ovaj vek je pokazao jednu stvar, da su naučnici bili znatno iznad političara, da su naučnici međusobno sarađivali i dobili smo vakcine. Znači, imamo način da se borimo protiv pandemije. E sada, da li smo mi imali oštrije mere u jednoj fazi? Jesmo, to je bilo potpuno zatvaranje. Kasnije smo imali popuštanje mera, ali istovremeno i apel da ljudi budu odgovorni. I dostupne vakcine. Pa da. Ali da li to znači da ako pogledamo sada zemlje koje imaju visok stepen vakcinisanih, da će oni ići tim uzlaznim delom Slovaka? Trebalo bi. A oni koji se ne vakcinišu, potreban, to je potreban uslov, ali nije dovoljan. Znači, i druge stvari su potrebne. Dobro, naravno, ali znači, imaju preduslov. Imaju preduslov, je, tako je. Imaju preduslov i treba da ga iskoriste. Pa jel vas onda to plaši procenat vakcinisanih kod u nas? Našoj zemlji? Pa, apel, vakcinišimo se. Zbog ekonomije. Ja ovo govorim, ja sam preležao COVID, bio sam u bolnici, vakcinisan sam, tako da mogu. I, da, da. Hvala. I nemam problem. Dobro. Recite mi, apel još jednom da se vakcinišu. Mislim... Na osnovu čega MMF pravi sada tu projekciju? Pa... I na osnovu čega daje procenu i na osnovu čega vi kažete možda će biti i više od 0,5%? Evo šta je Srbija pametno uradila. Dakle, sve zemlje su ušle u fiskalne deficite. Trošili su više para nego što su imali, štampali su novac, zaduživali se i tako dalje. Sad je pitanje kako ste iskoristili te pare. Srbija je mudro koristila te pare, pre svega razvoj zdravstvenog sistema. Dobro, ovo što ste rekli sve, da. Razvoj infrastrukture. Znači, mi smo, Srbija je povećala učešće kapitalnih investicija sa nekih 3-4% na 7% u GDP-u. Zato imamo razvoj infrastrukture, putevi, železnice i sve ovo ostalo što se razvija, što stvara preduslove za razvoj novog biznisa, za privlačenje stranih direktnih investicija. To je dalo, da kažem, nekako podstrek stranim investitorima, poverenje u to da treba da ulažu ovde. Istovremeno, to poverenje treba da postoji od strane domaćeg privatnog sektora. Isto tako treba i njega podstaći. Dobro, dakle, kada malo pre sam pričala i sa Ljiljom i sa Boškom o temi gasa, struje,
nismo dotakli i inflaciju, ali me interesuje da li ova energetska kriza se preliva onda na poskupljenje hrane i na inflaciju ili na inflaciju utiče ovoga trenutka nešto drugo? Da objasnimo, moramo da uđemo malo, ali bit ću precizan. Ova kriza se razlikuje od krize 2008. godine. U ovoj krizi, koja je produžetak one krize, dakle, mi nismo izašli iz krize 2008. godine i to je problem čovječanstva što nismo to uradili. Govorim globalno u svetu. Dobro. Šta se sada desilo? Zbog pandemije, zbog zatvaranja, došlo je do kidanja takozvanih lanaca snabdevanja. Odnosno, veliki deo globalne svetske privrede je bio vezan za proizvode iz Kine. Iz Kine, zbog zatvaranja u Kini, u Wuhanu, došlo je do kidanja lanaca snabdevanja. Šta to znači? Smanjena proizvodnja, oni nisu mogli da servisiraju proizvodnju koju su snabdevali, na primjer, u Evropi. Ali ograničeno, na 3 mjeseca, je li tako? Tako je, ali nije bilo proizvodnje. Dobro. Zbog toga je došlo do kidanja takozvanih lanaca vrednosti, odnosno nije bilo robe. Ali u onom trenutku, 2020. godina, to nije bio problem. Svi smo tada razmišljali, nije vreme za potrošnju. Da li ću kupiti novo auto ili neću? Da li ću ići na putovati ili neću? Pa neću ništa. Neću ništa. Tada je bilo neću ništa. I pala je potrošnja. I nema pritiska. Kako se pandemija rešavala? Kako su se ljudi vakcinisali? Kako je počelo otvaranje globalno? Trebalo je sada obnoviti proizvodnju. I sad imate primjer, evo navodim, trenutno u Americi stotine hiljada automobila stoje na placevima jer nemaju čip da se u njih ugradi da bi mogli da se prodaju. Zamrznuti automobili stoje, da kažem figurativno. A čip je u Kini. Čip je u Kini i nema proizvodnje. I to je sad za masu proizvoda. To je izazvalo nestašicu roba. Čim je nestašica roba, cene kreću nagore. Jedan aspekt. Drugi aspekt je pitanje cene hrane i energenata. Uvek će hrane trebati. I uvek će trebati energija. I veliki igrači svetski uvek igraju na to. Prednost Srbije je što mi imamo domaću hranu. Imamo problem nešto s energentima, ali to treba rešavati. Sreća je sada da imamo južni tok ili turski tok ili ruski tok. Ali koliko sam ja shvatila, nećemo imati problema. Barem je tako najavljeno. Tako je. Tako je. Znači, za Srbiju je jako važno i za Srbiju je važno da gradi nove kapacitete. Pa odakle nam onda inflacija? 40 godina. E, inflacija sada proističe još jedan element. Postoji jedan je ovaj energetski, drugi je ovaj, vi ste ga već pomenuli, to je pitanje neprerađene hrane. Hrana je poskupela, ne treba mnogo da pričamo o tome, svima je to jasno. Dobro, jasno. Ja imam ovdje podatke, sveže povrće, 36%. Sveže meso 15%. Sveže voće poskupilo. Svi vidimo to na pijaci. Znači, to je nešto što postoji. Koliko sveže voće? Čitajte nam baš, evo da čujemo. Ajde. Evo, rekao sam, sveže povrće 36,2. Dobro, sveže voće. Sveže meso, nemam ovdje podatak za sveže voće. Ali poskupilo. A 15% meso. Znači, ali isto tako treba reći, na ovo utiče i činjenica da je prethodne godine su te cene bile vrlo niske. Znači, ovaj rast je. Dakle, sad imamo jedan udar. Otprilike, projekcija je da će ovaj udar, da kažem ovako, znači sad smo negde na 5,7, što je iznad onog koridora cenovnog. Ali sad kad kažete 5,7, da bismo objasnili, to je 5,7% više u odnosu na isti mjesec prethodne prošle godine. Dobro. Tako je, prošle godine. To je mene zabrinulo. Dakle, za godinu dana, je li to mnogo ili očekivano? Ili kažete, u ovo vreme kakvo je, dobro je da je samo 5,7%. Ove dve druge kvalifikacije koje ste rekli, znači očekivano je, nije neočekivano i dobro je, jer samo da vidimo šta se globalno u svetu dešava. Inflacija je u Americi preko 5%. Isto. Iako ima visok rast. Znači, šta možemo da kažemo? Ako sada treba da prognoziramo, da projektujemo šta će se desiti, ovaj rast je bio očekivan, možda je za nijansu veći, ali nebitno. On će trajati negde do kraja prvog kvartala iduće godine. Dobro. Znači, septembar... I dalje će da raste? Tu će negde biti, sad vidjet ćemo. Oko 6? Ne kažem oko 6. Dobro. Ne kažem oko 6, ali bit će... Ali šta kažete? Da bi u drugoj... Pa znate kako, teško je sada prognozirati šta će neko sad u ovoj dramatičnoj situaciji da odluče da urade sa cenama energenata. Svašta možda se desi. Videli smo pre neki dan šta se desilo. Neko je odlučio da podigne cenu
U astronomske neke prosto neverovatno. Zatim, šta će... Zatim, u drugom kvartalu iduće godine to treba da počne pada, da bismo tamo u drugoj polovini iduće godine potpuno stabilizovali situaciju i vratili se na onaj nivo koji je postojao unazad od 2013. godine. A to je nivo od koliko procenata? To je oko 3%. 3%. I možda manje. Ali mi kad kaže neko inflacija, onda mi to vezujemo da li zbog frustracija iz 90-ih za promenu kursa. Šta će Narodna banka Srbije raditi po tom pitanju? Da li će se menjati kurs dinara u odnosu na evro? Ne. Politika centralne banke oko kursa je da je on fluktuirajući, ali stabilan. Znači, ima tu svoju tendenciju na kojoj se nalazi već dugo i tu će ostati. Mi trenutno imamo, upotrebit ću stručan izraz, a objasnit ću šta je, takozvane apresijacijske pritiske. To znači da imamo višak deviza na tržištu koje otkupljamo, da sprečamo da dinar jača obrnuto. Da jača. Znači, i Narodna banka će nastaviti... A što ne bi? Ako da vam kažem da nam bude veća plata? Ne, zabluda. Kako zabluda? Zabluda. Zabluda. Jer onda kurs fluktuira. Ako ne vršite intervencije i da stabilizujete njegov kurs, onda ćete praviti velike kursne razlike nekome, neko će na tome zarađivati i gubiti. Znači, ključ je da li imate na tržištu raspoložive devize. Ako imate raspoložive devize, centralna banka interveniše i time povećava devizne rezerve koje nam služe upravo za krizne situacije da možemo da intervenišemo tamo gde je potrebno. Dobro, i to sve zvuči umirujuće sad što ste rekli. Jeste vi mirni? Pa naravno, da se razumemo, ovo je svetski fenomen koji se događa i kod nas. I mi ne možemo da ne delimo sudbinu onoga što se dešava u svetu. Mere centralne banke će biti usmerene na stabilizaciju i cena i kursa i na taj način će se obezbediti da se inflacija vrati tamo gde treba. Da podsjetimo, ovo o čemu ja govorim, to govore i vodeće svetske institucije. I Međunarodni monetarni fond je procenio da su privremeni poremećaj. Narodna banka je također procenila da su poremećaji privremeni i deluje se merama monetarne politike da se inflacija vrati u okvir. Ono što je jako važno, to bih hteo da spomenem, rade se redovno ankete očekivanja u poslovnom sektoru, znači među privrednicima, i u finansijskom sektoru. Očekivanja naših privrednika u oba ova sektora su stabilna i kreću se do 3%. Znači da mi imamo osnov za to i još jedna stvar, postoji takozvana bazna inflacija iz koje su isključene neke cene. Bazna inflacija je također na niskom nivou. I kada se upravlja monetarnom politikom, važan indikator su ova dva elementa. Šta očekuje tržište i kakva je bazna inflacija. I jedno i drugo se nalazi na nivou 3%, što znači da će tendencija stope inflacije ići ka tome da se ona vrati na 3% u ovoj dinamici o kojoj sam govorio, sredinom iduće godine. Sve ste nam razjasnili. Kao na predavanju. Pa dobro, ali važno je, dakle, niste jedan od onih koji kaže, ma ne, nema veze. Ne, ovo sad što se dešava, ima veze. Dakle, toko sam ja razumela. Ima veze, ali je bolje nego što smo mislili. Ozbiljni zadaci pred vama i stabilizovat će se u drugoj polovini sledeće godine sve. Je li tako? Tako je, tako je. Znači, mora da se deluje, mora da se merama monetarne politike, a siguran sam da će to centralna banka i guverner uraditi i da će se delovati na to da se inflacija vrati u one okvire u kojima je bila od oktobra 2014. godine. To znači da bude u tom koridoru, dakle, da imamo taj režim, da ne teoretiše mnogo, ali imamo taj režim u kome treba. Biće stabilno. Biće stabilno. To je važno. I kurs, i cen. Mnogo vam hvala, profesore, na gostovanju.